Dobro jutro, dragi moji. Evo mene napokon, stižem polako. Vraćam se u moje recepte i da vam pokažem nešto onako uvijek što imam. Evo, danas za sebe pravim jednu palentu sa povrćem. Za ovo jelo je potrebno. Za prženje, znači kao i uvijek, moj veganski margarin. Povrće, one koje imate kuće. Evo, ja sad trenutno imam mladi luk. Ostalo mi je malo tikvice, paprike, jedan paradajz i jedan beli luk, znači jedan čen belog luka. Potrebna je palenta, ona krupnija, znači ona je kao griz. Potrebno je domaći paradajz ako ga imate, bolje nego ovaj. Znači ja pošto ga nemam, ja sam kupila ovdje kod Rusa neki, onako sličan je, pošto Rusi ovaj, onako imaju slično našem, onako nešto, sokovi i sve to. Zato najviše kod njih i kupujem i ovo sve kod njih kupljeno, znači sve povrće i potrebna je voda još po potrebi. Znači sad idemo da seckamo sve i onda ću vam poslije pokazati pripremu kako ide. Sad ću sve najprije da iseckam i to je to. Evo, kao što vidite, ja sam sve iseckala. Znači paprika, mladi luk, beli luk, tikvica, to što sam imala, paradajz ću malo dodati kasnije. Ovdje sam već stavila znači onaj buter veganski i sad na to dodajemo sve ovo odjednom. I pržimo, ali ne previše jako. Dovoljno, ja mislim, jedno 5 minuta. Ovo jelo je jako ukusno, jako zdravo, još samo kad bi imalo domaći paradajz, mada trebalo bi jednom da se nakanim, da se kuvam, nešto mi se baš i ne da. Treba dosta paradajza, treba svašta nešto. Ali dobro, dobro je i ovo. Pronašla sam rješenje. Evo, ovo sam pržila otprilike nekih 5 minuta. Dovoljno onako samo malo da se umekša, znači ne previše da se prepeče jer onda nije više zdravo. Sad na to dodajemo paradajz. I onda još malo pržimo. Ali ne previše onako jako opet. Samo tek malo. Malo posolimo. Normalno sa morskom soli. Mislim da nikako začine više neće dodavati, ovdje samo morsku sol. Meni više nije potrebno ništa. Neko ko voli može da doda bibera, može da doda neke začine još. Na primjer, ja u zadnje vreme sam dodavala često onaj kumin, ali dobro, sad trenutno neću, nego samo morsku sol. Zato što i u paradajzom ima svega sašta. E tako. Znači, sad se još malo popržilo. I u to dodajemo malo vode, otprilike, eto, jedan, možda pola deci, da je jedan dec, ali dobro, zavisi koliko vi pravite. Znači, sve zavisi koliko pravite šta i što. E, onda dodajemo paradajz. Znači, vi dodajte ako imate kuvani, jer će biti mnogo, mnogo ukusnije jelo i zdravije, naravno. Ja ću da dodam ovo što imam od Rusa. Ili neki sok od paradajza, na primjer, možete da kupite, ja mislim da imaju one prodavnice nektar dole kod nas ili već šta ima. Znači, ili u bioradnji. Jednostavno sok od paradajza. Znači, ne, ona je iz tetrapaka, ja sam probala iz tetrapaka pre ranije, ali nekako mi baš i ne paše. Nekako mi bude previše kisalo. Evo, još malo ću da dodam. E sad, ovo je malo prokuvalo već i sad tu dodajemo, znači, palentu, onu krupnu.
otprilike isto vidjet ćete kako se bude zgušnjavalo, znači ja sad ne znam, ono, kod mene je sve to nešto otprilike, ja sam onako baš ono, kuvar po zanimanju, onda meni to sve nekako ono, ne znam uopšte nekakve mere ili nešto. Mogu vam otprilike reći samo koliko, ali vidjet ćete sami, ja ću vam sad pokazati, vidite kako se zgušnjava. I vidite kako se jelo jako brzo pravi, znači u roku 10 minuta, znači 10 minuta ajde maksimum, sa onim seckanjem možda 15 minuta. Znači tu mi je jedno oduzelo vremena, evo vidite, znači već se zgusnulo, vidite kako se zgusnulo. Znači bude onako baš kao palen kad pravi. I ovo jelo odmah da vam kažem jede se vruće. Ja ću dodam još malo paradajza tu, pošto čini se kao da malo gušće. Znači, vi sami dodajete koliko vidite da je gušće, da je ređe, da... Znači, jednostavno da je onako kao neka kaša. Eto tako nešto. Evo, dodat ću još i malo vode. Oko 2-3 minuta. Ne treba više da se, znači, ne treba više da se meša, 2 do 3 minuta, sasvim dovoljno. I evo ga, moj doručak je spreman za jelo. Ja sam već sebi stavila u tanjir, ješću sa viljuškom, mada može i sa kašikom, evo vidite kako to izgleda. Znači, vi možete od začina dodati još i biber, možete dodati vegetu, šta god vi želite, ali meni je dovoljno samo ova morska sol. E, sad da probamo. Fenomenalno. Znači, ekstra ukus. M je zdravo, M je ukusno. Palenta, znate i sami koliko je zdrava. Da nije zdrava, ne bi je naši stari onako jeli pre. I nikad nisu bili bolesni dok god su jeli palentu. Znači, ako ne znate, palenta, na primjer, u Italiji, baš poznato kao predjela se pravi od palente i tako to, znači kod njih je baš to, a kod nas je to kao neka sirotinska hrana, nažalost, ali nije uopšte sirotinska zato što je jako, jako zdrava. Eto, toliko dragi moji, da ne duljim previše, ljubim vas i pozdravljam do sljedećeg videa. Ćao!